Vi pratite novogodišnji šampanjac. Gosti večerašnje emisije su Rade Vučković, kompozitor, šansonjer i hitmaker, Vanesa Čokčić, pevačica, Čeda Marković, pevač, Toma Fila, advokat, Bane Đokić, harmonikaš. Večera sa vama, Jasmina Ana. Čekali smo u životu mnoge stvari, a uvek su nam i sigurno dolazile samo nove godine. To kaže Duško Radović. A evo, stigla nam je i ova nova, neverovatna 2019. godina. Ko bi to ljudi rekao? Sećate li se, nije bilo tako davno kad smo zamišljali kad dođe 2000. godina. Sećaš li se, Tomo? Kako da se ne sećam. Evo. Jedino u čemu sam pobedio svog oca i u dužini trajanja. Da. Evo, u veselom društvu da malo proslavimo i da dočekamo i ovu 2019. godinu. Prvi put u mojoj emisiji, draga Vanesa Šokčić. Dobro večer. Dobro večer, Vanesa. Dobro večer. Ovim divnim momcima. U društvu sjajnih momaka, da. Bitno je kako se osjećate, da ste vedrog duha, to je najbitnije, samim tim, ako i unutrašnjost je mlađa. Tako je. Tako je. Vanesa, za tebe sam zaista čula sve najlepše i hoću to da kažem od mnogih ljudi. Čula sam da si divan čovek, da si veliki kolega, da si sjajna osoba. Hvala. To je retko kad se čuje za strane. Hvala. To je da ti kažem, nije česta pojava. Hvala. Pa, nema tu mnogo filozofije. Mislim, onako kako vam je okruženje, tako ste i vi. Nije baš uvek tako, ali dobro. Dobro, to je moj drug Čeda za koga sam uvek pričala da kad budem postala jednog dana bogata, to će se dogoditi, da ću imati ličnog pevača, da ću te plaćati milione. Ja sam od uvek bio tvoj pevač lično. Jesi. I pozdrav gledaocima ujedno. Pozdravim i ove divne kolege i gospodina Tomu, a posebno Vanesu koja ovako zrači lepotom i strasom i glasom. Moj stari drug, Rade Vučković. Legenda, da. Legenda. I ovaj mladi momak ovde. Takođe legenda, da. Bane Đokić. Bane Đokić mlađi, da. Uvijek ja ga tako zovem, da zapamte ljudi. To ime je poznato, pa iskoristi ga, samo mlađi staviš. Poštovanje, dobroveče. Drago mi je da sam u ovakvom velikom društvu, po ne znam koji put u emisiji sa vama, ali vrlo rado se odazovem svakom vašem pozivu. Dobro. I Toma Filo je najšarmantniji, najslađi čovjek u Beogradu. Ne, važno je da si dovela i publiku. Svi sviraju, pevaju. Ja umem da slušam. I to je najvažnije od svega. Pa dobro, ti si kraj hedonizma. Osim Vanese, ti si mnogo godina smo proveli zajedno. Decenije. Šta za tebe znači kafana i provod? Za mene znači da sam pored pravnog fakulteta završio kafanologiju. I nisam ni dan danas siguran šta sam bolje završio. Ja pre mislim kafanologiju. Hajde da nazovimo za kafanologiju. Živjeli. Živjeli. Najbolji fakultet. Najbolji fakultet. Najbolje naučiš ljude, najbolje znaš kako da se braniš od ljudi, kako da se s kim da se družiš, jer prijatelji iz kafane su veći ti prijatelji. Da, i treba da imate stila, da biste imali stila, treba da budete... Toma Fila. Tako je. I sad da otpočnemo malo pesmom. Uživo, pošto su ovde sjajni pevači. Reč ima. Moj život je moja ljubavi, sunce se u suzi ugasi, pa se spusti noć ko sudbina. Da te sanjam, da te dozivam. Ja bez tebe ne mogu da živim, milo moje nije nam se dalo, da se u tvom
zagrljaju, smirim. Sve sa tobom bilo mi je malo. Ja bez tebe ne mogu da živim. Hej, ljubavi nikad preboljena. Ja se više ničemu ne divim, zato pijem za ona vremena. Živjeli. Bravo, predivna pesma. Predivna. Ovo je sedma. Hvala lepo. Bravo će. Mogu odmah da plačem, a mi Srbi moramo da imamo motiv za tugu da bismo išli u kafanu. To je živa istina. Tako rade. Tako ispada. Tako ispada. Zaboravio sam da na početku pozdravim sve gledalce, ali veoma je večeras bilo drago kad sam čuo, u stvari u toku dana sam mi rekao da će Toma Fila biti tu. A Toma i ja smo mnogo, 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 mnogo godina proveli zajedno i dugo se nismo videli. I sad smo jednom drugom otimali reči, nismo mogli dođemo do reči od uspomena, od svega. Što je mnogo lepo, što je malo pre rekao Toma, da taj deo našeg noćobdija i bojemstva, mi obično kažemo da ne ponavljamo. Malo se ovi mladi smeju, ali nemaju razloga jer smo mi stvarno mnogo zdravije, iskrenije, jače. I jače, sa većim emocijama živeli. A najlepše od cele priče, što smo nas dvojica jedini preživjeli. Nisu došli. Nažalost, mnogi su naši prijatelji odselili se na nebo. Pa dobro, odlazi druga arija i mi čekamo na red. Nije to ništa. I taj čin je isto skoro na nekoj sahrani i kažem čoveku, umrla mu je majka. Jeste. I ja kažem drug mi je odavde. Pa dobro, rekao, važno je da je po redu. Ovaj kaže, nosi se, što kaže, ja sam na redu. Pa dobro, šta je neki da po redu. Ne brine. A dobro, Tomo, ti si za mene primjer optimizma, jer izlaziš dva puta dnevno, je li tako? Pa najmanje u tri kafane odem na. I nijednom u sud više. Tako da sam sada postigao apsolutnu sreću. Samo sam u kafani. Da li ima, ja se stvarno izvinjam što upadam u ovu priču, ali ne znam da li još ima takih bohemskih kafana, s obzirom da ja ulazim u kafane, ali ne. Što kažeš, Rade? Nažalost, to je umrlo. A u koju kafanu ideš ti, da bi te našli? Odem u kafiće, u Eleven kod Zeta, mogu odem u Pantarej, jer je divan pogled u Dunav, ali nije to više to. Druga su vremena. Više njega da pitamo koje su njegova vremena. Naše je prošlo. Mi smo pa ja sam došao sa baletom Pozorište na Terazijama u Topčersku noć. U leglo kriminala. I ona je Rade se treso na vratima. Rale. Kaže, šta radiš? To kaže, ubit ćete neko. I ona je rekao, ja sam došao da igram. I njih pet balerina, ja igram tango sa njima. Jedna drugima. I niko ne smije da priđe. Jer Ale se doveo neka četiri mučaka sa sobom, on svira, to je skandal bi, ali nema problema, sve je bure. I nema više Beograd tih restorana. Ne možda ima. To je nekad bi. Pa to je iz one priče, venčavao sam si, razvodio s kafanama beogradskim. To je tako. Tako radim. Kad smo već tu. Kad smo već kod toga. E, to je pesma koja se meni sviđa mnogo stvarno. S namerom dođuh u Beograd, da studiram i sviram gitaru, al prevari me menadžer jedan, ja počeh da pevam u baru. Stanovo sam negde na slavi, troši očeve poslednje pare, pio sam jogurt, a jeo višle i pušio jeftine cigare. A onda sam počeo da lutam, ja ne znam više s kim, venčavao sam se i razvodio s
kafanama beogradskim. Venčavo sam se i razvodio s kafanama beogradskim. A onda sam sreo nju i počeh da joj se divim. Predložila mi jedne večeri da dođem kod nje da živim. Ispakovao sam svoj stari kofer, gitaru uzo sa sobom. I plakala je moja gazdarica kad sam joj rekao zbogom. I plakala je moja gazdarica kad sam joj rekao zbogom. A onda počeh da lutam i ja ne znam više s kim. Venčavo sam se i razvodio s kafanama beogradskim. Venčavo sam se i razvodio s kafanama beogradskim. Ljubav je trajala kratko, a onda svađa poče. Bila je ljubomorna i zavidna na moje pesme i ploče. Bila je ljubomorna i zavidna na moje pesme i ploče. Eh, i bio sam tužan zbog toga što poziv moj ne shvata. I jedne noći nađo gitaru i njena zaključena vrata. I jedne noći nađo gitaru i njena zaključena vrata. Tek onda počeh da pijem, ja ne znam više s kim. Venčavo sam se i razvodio s kafanama beogradskim. Venčavo sam se i razvodio s kafanama beogradskim. To je tako bilo, to Toma zna najbolje. Stvarno, radi, dođe mi da te zaprosim sad, majke. Toliko si sladak kad pevaš. Ne bi našla sreću. To znam, to znam. Prava balada. Divno. Fenomenalna priča. Fenomenalna, ovo je predivno. Vratio si me jedno 35 godina, u razli, 40. Šta ostane? Tačno, kao roman da smo pročitali. Samo balade, ko pamti ono? Samo balada. Samo balada, tačno. A ovo je nova jedna pesma koju treba sad, u stvari staro nova pesma koju treba da obnovim. A mislim da će se to mi sviđati. Ode voz pun uspomena, s njim putuje vreme naše, sa perona iz vagona, jedan čovek ženi maše. Potroši se brzo, lako, mlado, sreća i lepota. I na kraju šta ostane, samo kusur od života. Potroši se brzo, lako, mlado, sreća i lepota. I na kraju šta ostane, samo kusur od života. Ne menja se tako lako, stara ljubav, ukus, boja,
Hvala ti za ono vreme kad si bila samo moja. Hvala ti za ono vreme kad si bila samo moja. Potroši se brzo, lako, mlado sreća i lepota, i na kraju šta ostane, samo kusu od života. Divno. Malo smo evocirali. Predivno, predivno. Tomo, obriši suzu, molim. Pa da, da obriši. Ja se uvijek se setim. Znaš ono deca kad smo bili, pitaju dokle trči zec u šumu. A odgovor je kaže do pola, od pola trči i šume. A ja mislim da mi je ostalo još jedno, dva, tri drveta da istrčim sasvim. Da, zato mi se sviđa. Da. Tačno je, kusur od života. Vanessa. Aj, malo smeva. Ajde, mnogo smo to želi. Ne možemo sad da se prešaltujemo na sreću. Da. Baš smo sad u setu raspoloženi. Mnogo smo utužili da ja svoje uspomene... Ti bi li trebalo malo da nas svojim temperamentom i to ja sad... Smo stano dolazili i pratili smo je muzičari, pevači, kolege svuda gde je pevala. Mi smo je strahovito voli i dan danas je volimo i obožavamo. Uvijek je bila vodilja onako da nas zabavi. Da... I vesela, jel da? Da, malo pre kad ste Jasmina rekli da su Srbi negde u kafani uvijek tužni i naručuju tužne pesme. Ja imam potpuno jedno drugo iskustvo jer ja obično tamo gde god sam pevala to je bila atmosfera stvarno ono, na vrhuncu. Što se tiče nekog raspoloženja, počela sam u jednom restoranu ovde u Beogradu da pevam. To je bio restoran Euridika. Jeste. Legendar. Jeste, moj otac je to držao, ja sam tu počela da pevam. I to je bio restoran gde su, naravno, bili su, Rade je bio... Svaki večer. To je bio restoran jednostavno gde su ljudi dolazili da se provedu, da uživaju, da večeraju, da igraju. Da. I to kako krene muzika, tako su se hvatali odmah u kolo i igranje. To je stvarno bilo utuživo. A ti si stvarno davala štimung, strahovit, prepoznat. Ali mislim da sad trenutno živimo u jednom lažnom vremenu. Prvo je to vrlo bitno, lažno vreme, zato što jednostavno nas melje današnjica, počev od ovog Instagrama, znači kad vidite ove društvene mreže, sve živo, to je, znači, sve se svelo na to, sve se svelo na društvene mreže. Muzika nam se svela na lažnu muziku, više nema pevanja, nego sve kroz vokodere, sve to nešto... Pola se razume, pola se ne razume. I narod potrovan, ne okusom... I jednostavno, to je neko potpuno lažno vreme i jednostavno narod više kao narod je malo totalno pao u neku depresiju i onda krenu sa rakijom, vinom i onda kao, ajde, nešto ono, lagano. I sve po jedan stih mogu da slušaju, pa onda pređu na drugu pesmu. Kažu da pevači ne... Ja bih to nešto drugačije formulisao. Vreme je pravo, u svakom slučaju, ali su lažne vrednosti na sceni. Znači, sve je devalviralo, čak i prijateljstvo i život i sve oko nas, a vreme je vreme. Naravno, mi svi prolazimo kroz vreme. Vreme stoje, ali mi prolazimo. Muzika je devalvirala, kultura je devalvirala, odnos među ljudima je devalvirao, rodbinske veze su devalvirale, sve je devalviralo, svetski, na svetskom nivou, pa tek i kod nas, razumije se. Pa dobro, ali čovjek... Znate, ima nešto što je bilo važno. Mi smo išli u akvariju s nas dvojice i gde smo bili od ovdje. I u dugu. Znate, u dugu i bilo gde. Razlike je među, recimo, ja sam bio imućan, otac mi je bio velike advoka i tako dalje. Ali nije bio niko toliko sirom. Da nije mogao da odvede devojku i da popije bar po jedan visak. Tako je, tako. Mi smo pili na flaš. Pa se sjećate da smo se
utrkivali ko će da plati, pa se ljutili jedan na drugu, što si platio? Bilo je. Bilo je novca, nije bilo problema ovih odavde. Ako ti danas čuješ da 700.000 ljudi je na ivici gladi, ako nešto slušaš, pa ne možeš da se osjetiš tako lepo. I zato je ta tuga. Znate vi, Tomo, da smo mi, znači to je, ja sam počela da pevam 89. u Euridici i pevala sam do 92. u to vreme. Mislim, sad stalno nešto pričaju o 90. 90. Mislim, te 90. su potpuno nešto drugo. Ja sam odrasla u tim 90. Ali i u tim 90. se tačno znalo ko, šta, kako, ali narod kao narod jeste siromašno živeo, ali sa duhom mnogo lepše živeo i nekako se snalazio. Ja sam radila sa orkestrom Ekstra, to je bivši orkestar od Ekstra Nene, mi smo radili zajedno, mi smo svaku noć išli kući, znači bakšiš je toliko bilo da su mi konobari na kolicima gurali, nisu mogli da skupe novac, nego guraju na kolicima onim što poslužuju. Koliko je to novca bilo i koliko je to... Još više je bilo 70. godina. Da, verovatno, da, verovatno. Ja nisam u to vreme... Znate, tad je Bog išao po zemlji, to pričamo. Jeste, nismo imali problem. To je sigurno. A jeste tako, niko od nas se nije obuđivao nikakvom Kosovom. Tad je Tito bio živ. Jeste. Pa nije što je Tito bio živ. Nervirali su nas komunisti sa. Nervirali su, nismo mi bili komunisti. Niko od nas nije se bavio politikom. Beograd je bio ko mali Las Vegas, znaš, u noćnom životu. Naprimjer, ja sam bio Zvezda i pevao u Topčidercu. Normalno sam, tako je plakala Isidora, Viki, Viki, bio već Zvezda. 23 godine sam imao onda, 22-23 godine. I normalno ljudi su dolazili u restoran da me slušaju. Aca Matić je pevao Krčmarice, još vina na toči, dođi, dođi, pa kaži. I on je pevao po kafanama Beogradu. Toma je pevao na stadionu, Toma Zdravko, koji već ima par hitova. Onda Kvaka pevao u podrumu dole. Sve sam ih branio. Kilibarda kasnije se seća... Svi će kod tebe da završe kada... Kilibarda te kasnije u Romanitaru i tamo smo imali lepih noći, zna Toma i... To zove... I verujte mi, vi ste mladi. U ono vreme je bilo para. Sad tvrde da je to Tito se zajmio ovdje. Baš me brigao dakle je bilo para. Ali je bilo para. I nikad nismo imali kompleks što ja sad pijem viski, a ovaj nema ni za kiselu vodu. Jes, nisimo problem. E to sada osjeća. Uđem unutra, popijem 2-3 vina, vidim, gledaju me u kafiću, piju kafu i sede 3 sata. Nije što im se ne pije, nego nemaju s čime. To je suština priča. I to je ono što me nervira. Pa nemaju uslova. I to je ono što me čini žalostno. Tako je, tako. Ne mogu da se radujem ja, ako su svi tužni oko me. A mi smo bili veseli, puni sebe, od potkovice, non stop. Ja sam imao košulje, znate, u kampu Košutnjak. Ako se zapijem tamo, kod direktora sam imao... Da se presvučaš. Da se presvučam, da se istuširam, obrijem i metem košu i da siđem u sud. Pa da se opet vratim nazad. Bravo, Tom. To je tako bilo. Mene pitali, kako to po 2 dana pijete kao to vaše društvo i ono... Pa ajde objasnim, Marić me pita u nekoj emisiji ovog. Marić mora sve da zna. Da. Pa kako, kaže, to maratonski po 3 dana pijete? Gde spavate? Gde jedete? Kako se oblačite? I ja kažem, šta? Lepo, onu staru košulju, odem u prodavnicu, kupim novu. Odem onda u restoranu gde sedem, umijem se, presvučem se. Mladost koja nosi ništa, samo... Branko Popović se srano... Ne, idemo dalje pijeno, idemo u kući. Na niko, Branko Popović je na zadnjem sedištu držao... Branko, da. Branko je držao košulje neraspakovane na zadnjem sedištu. Samo da dođe pred suđenje, da baci i ostavi ovo i uđe u notu. Šta mi kupovali nove košulje, idemo dalje, šta, umiješ se i... Bilo se dobro zgodno suđenje, počinjalo se u 7. Tamo mi iz kafane pravo da odeš. Ali nisu to bila... Odaravno, ispavaš me. Ali se uvek dešavale lepe stvari. Nisu to bila ona klasična pijanstva. Ne, ne. Sa nama u društvu bilo je mnogo divnih ljudi, poznatih slikara, poznatih umetnika, operskih pevača. Bojema, Dragan Stojnić, Zlatko Golubović,
Bata Živojinović, zvali smo ga Bata Životinja, on je bio malo opasniji, volao da se svađa, volao da... Ali je bio genijalac. Miroslav je najviše. Miroslav, dobro, on je malo preg bio, ali dobro što ne pije više. Jesi, Miroslav, da se svađamo. Inače, to je bilo stvarno veliko drugarstvo i velika ljubav i šta znam. Ajde nekako. Sada, pošto, izvini sad, kažem nekako. Prekinula sam te srcem. Ne, nije. Ajde samo... sada, pošto nećemo imati vreme, da čujemo Sneg je opet Snežana, da nam ostavaš na playback. Može. Ajde. Izvoli. Sa žutim lišćem kroz prozor gleda maleni breg. Kako si tužna, mladosti moja, dok tiho pada prvi sneg. Kako si tužna, mladosti moja, dok tiho pada prvi sneg. Sneg je Snežana, a mnogo dana nas deli. Sneg je opet Snežana, konda kad smo se sreli. Sneg je opet Snežana, a mnogo dana nas deli. Sneg je opet Snežana, konda kad smo se sreli. Sneg je Snežana. Dolazi zima, hladna i duga, ko suza pada, pahulja mala. Kratko će živeti ko ljubav naša, možda to nisi Snežana znala. Kratko će živeti ko ljubav naša, možda to nisi Snežana znala. Sneg je opet Snežana, a mnogo dana nas deli. Sneg je opet Snežana, konda kad smo se sreli. Sneg je opet Snežana, a mnogo dana nas deli. Sneg je opet Snežana, konda kad smo se sreli. Sneg je Snežana. Bravo, Rade, fenomenalan si, stvarno. Nisi mogla da sakriješ emocije. Ti si prava, voliš muziku i... Volim muziku, a volim i kako ti pevaš, stvarno. Hvala ti puno, to je za mene veliki kompliment. Stvarno si napisao fenomenalne pesme i nisi trebao da ih daješ drugima. Pa tebe Mira Kosov kada ga ubiješ, ne dao pesmu druga. Dobro, promašimo. Jedno sam ga spasao. Da. Kam žele ga flašom od piva, je? Flašom? Tomo, ti si pravi. Sve znaš. Pa tela je i cecu da šiša do glave, pa da se mi zustavi. Da. Da, sve su to lepe uspove. Nismo čuli još našu lepu Vanesu. Evo sad ću otpevaću i pesmu Četiri strane sveta. Inače, koji je radio Dejan Praščević, mislim, ja sam je snimila stvarno davno, ali pesma koja se nekako posle toliko godina ponovo sve peva u kafani, a inače je pisao moj drug Aca Lukas melodiju, da, od koga sam ja dobila, da, to smo mi Karaburci. Aca Lukas je moj omiljeni lik. Imamo mi posle pravo da naručimo nešto sa Vi iz Kuršumlije lagano. Imamo da zaigram, da te gledam. Može. Ajde, izvolim. Hvala. Thank you.
Bravo, Vanessa, hvala. Super si. Hvala. Super si. Čedo, ti si htio nešto da... Ja bih Tomi nešto da otpevam. Samo jednu stroficu. Jedne... Ono, Merakles. Da, da, jedan, jedan gedur. Mislim da je ili iz Bitolja ili iz Sagaličnika gore. Koga si tragam tugina da fino libe da fino kraj vašte porti po i solzi prorona. Čedo! To je. Bravo, Čedo. Galičnik je jedno mesto koje treba vidjeti. Čupa srce. Nema, samo žene su tamo cele godine. Samo 2. avgusta dođu muževi, odrade što odrade i svi su rođeni 9 mjeseci iza 2. augusta. Stara pečalbarska pesma, to je to. To je, zato već. I ima jedan vic, ali ne znam da li je lepo da ga ispričam. Lepo je, osim lepo. Kada se neko povredi i onda dođe ranije. I uobičajeno je bilo kod Galičnika, kad muž obavi što treba da obavi, onda ujutro ovaj izađe u dvorište i metlom čisto. To je... Običaj. Običaj. I sad izlazi ova jedna, penda, penda im petka i metka, ne, nije vatno, menka. I kaže, gleda, menka čisti dvorište. A be menka, šo preš me? Pa dojde, će Georgija skrši u noga i dojde, slomio nogu i došao. I, eto, i ova sedi razmišlja sutra dan, ona opet čisti dvorište. Treći dan, kaže, mu, kaže ova, Minka, imam jedan predlog za tebe. Da mi ga pozajmiš mažut za večer, a kada dođe moj Georgija, kad ti vrati me. Posluće njega. Dobro je. To je, inače, to je inače zapadna Makedonija. E, to je zapadna Makedonija. Inače, sve je kamen, dade vukovi, šetaju zimi. Užasno. Da, da. A Tomo, ti tradicionalno provodiš svaku novu godinu u Grosskoj, tako je. Pa tamo dobro, pa nije društvo. sada. U zadnje vreme, inače ranije sam putovao mnogo. Dobro, ali ranije. Mi je dosadilo od onog kraja. Sada si se malo smirio u... Ma ja sam izlazio iz kuće i gledam gdje ključ da okačim, ljudi. Sad u zadnjih, od 2014. godine sam počeo rođeni stan da upoznajem. Otkud nam rekao, je li Vesna, otkud nam ova slika? Bože, blage. Stalno sam bio na putu. Pa jest. Zato kad kažu kako si ostao u braku ovoliko godina. Pa najprostije stvar na svetu, nikad nisam kod kuće. Tako da, da to je tajna muž na službenom uspešnog putu. Braka. Jeste, to je najbolje. Muž je muž kad je na putu, žena je žena kad je kod kuće. Kod kuće, da. Ali, šta je znači? Lepo ste se to setili. Muška šovinistička priča. Ja. Nego nećemo, ajde, da počnemo novu godinu sa svađom. On kaže, muškarci su ružni, tako je rekao, zato sam uvijek više volio žene. Da. Dobro. Da li bi moj najomiljeniji pevač želeo da nešto otpeva sada? Svakako, samo se opredeli između mene i Radeta. Bini. Pa, ovaj, mrtva trka mi se... Mrtva trka, dobro. Ti si mi duže, ti si mi duže najomljeni pevač. Između vas dvojica, ja ću da budem za Vanesu. Čemerna,
ići ću odavde ja, a kuda ide to sam Bog zna. Da me sreća pogleda, možda dva da budem ti na usnama, a kuda dalje to sam Bog zna. Kad prođe sve, kad ostave te svi, kad prođu svi i kad se ostavi, kad tebe čujem, onda si ti moja najboljena pevača. Kad čujem Radeta, onda je on. Znači, karakter mi je nula. Dobro. Dobro je da razumeš sve pesme koje su stvarno. Važno da smo valjeni. Jeste, lepo, lepo, stvarno. Lepo tebe, hvala na takvim komplementima. Jeste, stvarno. Odavno, ja kažem, pre 30 godina sam čula prvi put na moru, u Baošićima, kako pevao. Divan glas, čula sam sa obale mora, ja kažem, da li je ovo moguće ovakav glas? A to su... Jedan, kako ste sačuvali te glasove? Obavezujući komplimenti. Samo belo vino čez. Kako ste ga sačuvali te glasove, to me nije jasno. Meni ode u sudu mi otiš. On ga uze tri čoveka peva, za tri muškarca. To me kopča što ga nikad nisam čuo koji radi. Nikad se štedeo nisam. Kad god sam pevao, da li pevam za dvoje ili za 2000 ljudi, istim tempom, istom dinamikom, istim kvalitetom. Uvijek se treba truditi pevati. Ja, i sad kažu ovim godinama da bolje pevam nego sam bio mlađe. Sad tvoje pevanje ima težinu. Najsmešnije se u Makedoniji, pošto samo dan. Da, da. Svi, svi znaju da pevaju sa jednim izuzetkom koga gledate sada. I sada svi krenu da pevaju i ja popio malo više i otvorim usta i samo vidiš do 10 ruku. No, uspimo me. To je loko. Da im ne kvarimo.
Nema veze, treba da, neko, treba Grigor, neko i da sluša. Tu ima jedan ador, molim te. Draga mi je okolo. Stani mame da zaigraš, da te gleda veseljaš, čipte čamče igrivo, naše oro ubavo. Čipte čamče igrivo, naše oro ubavo. Opa nina nina naj, nina naj naj, nina naj, nina naj, nina naj, nina naj. Opa nina nina naj, nina naj. Nina naj, bilo bi me Nina i na. I svima me snaga tati, tvoj ta snaga ubava, da te gledam, da pevam, oti samo jedna živeam. Da te gledam, da pevam, oti samo jedna živeam. Opa, nina, nina, naj, nina, naj, naj, nina, naj, milo mame, nina, na. Opa, nina, nina, naj, nina, naj, naj, nina, naj, milo mame, nina, na. Bravo, Vanessa, prelepo je, stvarno. Ja da sam znao da sviram i da pevam, nikad otvorio se mom Toma u struku kad ti pevaš. Živio bi u svetu muzike, a ne po zatvorima. Pa lepo je po zatvorima. Ma, dek, šta je lepo? Pa to su divne životne priče. To je život. Život je ovo što smo mi doživjeli ranije. To je život. Ja ne znam kako smo ostali živi. Da, ne kako smo živi ostali. Oni bolje su otišli gore, to znači. Da. Ne, ja sve računam da Bogu ima već dobro društvo, pa ne čekam baš me. I tamo ćemo se sresti sigurno, ima neka nebeska kafana. Ako ima, to 100%. Ako ima. Ako ima, ja sam i rekao da uopšte nemam namjeru da idem u raj. Ja kažem patrijarhu, pošto sam kod njega savjetnik i predsjednik crkvene opštine i tako da. Znate, rekao, ja ovo što sam došao kod vas, to je da malo odvadim grehove. A rekao, a jedini mi je cilj, pošto ne podnosim vrućinu, kad budem krčko u paklu, da mi malo smanjite sa 90 stepeni na 50, pa da se krčkam lepo, a ne... Ja bih volao, apropo te tvoje priče, samo da ne zna Sveti Petar, kad ja da dolazim, znaš, da uđem samo ovaj kradom u raj, da vidim kako to izgleda, jer znam da tamo neću živjeti. Ma ne, to je dosadno tamo. Ono kako pisuju raj, tamo ne bi niže volio nikada. Nemojte ljudi. Da, onako mi bolo. Rekli smo kako se osjećate, mora da bude. Nova godina, ovaj, ljudi. Ne osjećam se, kaže, se kupam redom. Da, da. Jel' tako, ovaj, nova godina, pa svi nešto mislimo da će nova godina da nam započne neki novi život. Kao da nova stranica počinje. To je neverovatno kako. Koliko god da smo pesimisti, nekako čini nam se da će nešto da se dogodi sve iz početka. Pa u životu čovjek... Mora da bude. Postoji neki mehanizam kod nas, kod ljudi koji to obezbeđa. Jer čega se ti sećaš u detinjstvu? Samo lepih stvari. Ne sećaš se kad te neko uvredio, kad ti neko nešto ružno rekao, to u školi. Samo pamtiš nešto lepo. To je taj mehanizam odbrambeni koji kod nas postoji. Zato ti... Ljudi koji vrše, recimo, najteža krivična dela, ti nikad to ne priznaju. Nikada niko nije priznao kada je to uradio silovanja, razbojništva i nešto najgrozno. Uvijek mora da nađe sebi neko opravdanje za to što je uradio i tako da. Upravo je to razlog i način života. Da uvijek iduće godine očekuješ sve bolje, da će nešto biti lepše. Uostalom, nada posljednje umire, znaš kako bi. Da. Šta planirate da promenite ove godine? Ništa, ne bih želeo da promenite. Nek se ponovi ova godina. Ajde, vojkite. Nek se ponovi ova godina. Promeni bar nešto, promeni kafanu. Pa kafane, razumije se, moramo da menjamo u svakom slučaju. Zato sam pitao gospodin Tomu gde ide, u koju kafanu, da bi došli rade i ja opet da se izvinimo. Pa ti imaš onu pesmu u toj biografskoj da se vrate godine mlade. Tako je. Ja bih dao tebi. Kafani, je li tako? Da, da, da. I ljudi čine kafani. Možda ta pesma. Razumeš. I sada se nađemo, Čeda, ti i ja, šta? Lepo bi nam bilo u Skadarli jedno večer da sednemo. To jedino Skadarli je i ostaje neki dom. Ma jest. Sad bio sam skoro
sa Bubom Miranovićom, mi je prijateljica od ranije. Moja drugarica. Ljubim joj i pozdravljam. Da. Sa Bubom i... To je žena koja je uvek ostala lepa. I onda su me od dva ujutru poslali ona i ova pevačica, ova Bože druga. E sad, dok se setim imen. Bile njih dve i kaže, ajde, idi ti kući kod žene, da ide pusti nas, mi ćemo, zbog tebe nam niko ne prilazi. Tako da. Da. Moram jedno večer da organizujemo da... Kad hoćeš, ja jedva čekam samo. Da sviramo, da pevamo malo za našu dušu. Vidiš. Radi, ja ćemo ovako. Znači, u novoj godini, evo dogovor, organizujemo, nema, svaki dan kao poslednji. Nas dvojica se odavna dogovaramo da... Da se vidimo, jer osjećam da ima neku, osjećam da ima neku pesmu za mene. Ne, ali neverovatno da je jedna dama uvek priča koji ti što kažeš, pa kako bi mogo da organizuješ, ja volim tvoje pesme i sve, ali kad bi došao Čeda, da možda ga pozoveš, ja njega obožavam. Pa ide bre, šta te, zove ga ti šta, ja imam ga, ja zovem. Nisam se pomerio na kraju. Ovo je javno, neko sluša. Tu je Čeda uslov kao. Pa nije, ne možete da se ljubomoran, ma nisam ljubomoran, nego šta sad Čeda je. Ja ne misli na onog Čeda, ma to onaj, političara da je. Šalim se, uvek je ta Čeda i ja ponekad svratimo do Skadarlije i Čeda ima puno prijatelja, pa se sastanemo tako, pa onako neobavezno napravimo jedno lepo večer. Da, da. Tu kad se budete našli sljedeći put, zovete me, ja ulazim na taksi i stižem. Zvaćemo sve one koje volim. Važi. Baš. Dobro, ajde još jednom za kraj, pri kraju smo samo emisije, a može i da se vrate godine mlade. Ajde jednu strofu. Jednu strofu, slučaj ti se ta pesma. Ne voliš. Može, može. Zašto si mi tako zamišljena, draga, na tvom licu vidim jednu senku tuge. Nemoj da ti sumnja obuzima srce, nikad ne bih u sne poželeo druge. I da se vrate godine mlade, ja bi dao tebi. I da se vrate godine lude, ja drugu voleo ne bih. I da se vrate godine mlade, ja bi dao tebi. I da se vrate godine lude, ja drugu voleo ne bih. U noćima dugim čekala si mene, volela me ludo uz sve moje mane. Od svega je jača tvoja ljubav bila, podignimo čaše za buduće dane. I da se vrate godine mlade, ja bi dao tebi. I da se vrate godine lude, ja drugu voleo ne bi. I da se vrate godine mlade, ja bi dao tebi. I da se vrate godine lude, ja drugu voleo ne bi. Bravo, predivno. Hvala. Evo da ne zaboravim, imamo mali poklončić od modne kuće Mona. Ona nas ikad ne zaboravlja ni jedne godine, pa ni ove godine. Idemo, idemo, završavamo emisiju. Izvolite, po jedan mali rokovnik. Naše dragi prijateljice. Od Nade iz Mone, koja ove godine nije mogla da čeka novu godinu sa nama. Poštovani gledalci, želimo vam srećnu i uspešnu 2019. godinu. Živeli! Živeli!